setovano. Upravo to što sam rekao, na krugu stiče koji na tačno nise pokupi informacije šta je i prema tome uzme i podesi sve parametre koji treba da se podesi za konfiguraciju. Različito... Zato ima četiri... Ima butovanje, bio se skeniraš nema na sebi od na... Zato je za pojenta tip četiri. Znači, ako nas ima četiri ta čipa, kod Asusa ima samo jedan. Opet ona ista priča, prvo ćemo mi uložiti na ploču u odnosu kod njih, što oni nama daju za novac koji... Šta je najlepši end user koji se odlučio da koristi, ne mora da zna ništa o kloku, ne mora ništa zna o timingima, ne mora ništa zna o voltaži. Ili ako vas neko smara i kaže, aj dođi podnosi mašinu, kaže, kupi gigabit, ne priti se tijeti. Klikni na žuto! Gde? Na žuto! Pitao sam, nije za gamere, ja nisam klasičan gamer, nije ni bolje da uložu par neku jaču grafiku, nego se smaraju kuliš. Ali gameri koji hoće da uloži i u grafiku i u ploču. Jeste, ako im tata ne radi u Betexu. Jer praktično isti software postoji na, opet ista priča, isti software postoji na grafici. Tamo isti, znači jednim tasterom se podiže frekvencija grafike. Isto kao što imaš i ovde, imaš i tamo. Ali imaš ljudi koji hoće da ulože novac i nervi na drugom mjestu. Ovde možemo da podučimo jednakost između ovoga i na primjer AMD Overdrive-a. Da, slično i ja. Filozofija je isti. A opet ovo je zajedno. Overclock rezultati. Overclock rezultati, znači 28. septembar. Znači treba da samo da smo pričali. 25. septembar. Ostalim jeste tako. 25. septembar. 25. septembar. Pa najave novi, 2. oktobar. Znači 25. pošto smo skinuli prezentaciju da smo skidali neku noviju, bio bi neki drugi datum. No, ovo si ja danas u raciju, gde sam taj našo hlavo. Da mi je bilo sličica zgodna. Ovo je direktno potvrda da ono nije samo priča. To što ste mogli da vidite razliku komponentama je očigledno golimo. Ovo je deo koji je bio namenjen za Windows 7. Da već imamo ovo sve što vidite ovde već sertifikovano za Windows 7. Ovo sve što vidite ovde već sertifikovano za Windows 7. Distributeri već imaju sertifikovane mašine za Windows 7. Čeka se zvanično da ga puste MS sledeći ponedeljak i G41 kreće u svoj protek. S obzirom da smo završili oficijalni deo, da vas čujem šta želite novo na pločama gigabajta, šta vas smara na pločama ima. Realtek 889 ALC koji se sada koristi, možeš da skineš X-Fi Creative sa njihovog sajta ili sa našeg sajta, dodatni drajvere da ga pustiš i imat ćeš kompletno X-Fi na ploči. Nema razlike u kvalitetu signala. Software da to već pravi hardverski. Znači 8.1 u fullu, Dolby Pro Logic 2, EAX, sve. To može da to je tako, ne? Da, da postavi neko delo. Uglavnom srednji segment pa na gore. Udu 3 pa na gore. Biće, ja mislim, ne, Udu 4, ali Udu 3 sad treba da ga spuze. 4 pa na gore, baš ne može baš da se stavi to na svaku. Ja sad imaš jednu, znači onaj USB 3.0. Dobro. To očekuje skoro, koji su benefiti, kad će, šta će? Ajde, pričam ovako, familija. Da, da i da. Ne smijem da ti kažem koji model i ne smijem da ti kažem da li će to biti do kraja ovaj. Imaš USB. Da li od SATA 3 ima ikakve pipljive koristi ili nema veze? Možda bi bolje pitanje nego od Discord. Da li od, okej. Ajmo ovako, ja na to lično ne obraćam mnogo pažnje. U ovom trenutku. Dok se ne pojavi SATA 3 disk koji stvarno radi kao SATA 3, a nije upgradeovan SATA 2. Dobro, ja sam tu za taj Velociraptor kao ajde, to će biti dobro. Najbolje rešenje u trenutku, a da ne plaćaš 500 € za 32 giga na Microsoft to disk. Mada je SATA interfejs koji će ići u izumiranje. To je malo duži period od do kraja godine. Može se pitanje, pošto poredite sve rame gigabit, ja sam se sad i ponao pamet pod moga integrisanog audio kodeka. Asus ima, koliko sam ja shvatio, ekskluzivu na AUX 1200 čipa, tako? Taj ugovor nije potpuno obavezujući. A, u čemu je razlika između tog čipa i bilo kog drugo 888889? Konkretno, da li postoje različenje samo... Imaš specifikaciju na Realtekovom sajtu. Za našu prijavu. Da. Za 889 imaš i ja mislim da do kraja ovog meseca ti se pojavi za 1200.
Ako uporediš, vidjet ćeš da su minimalne razlike u odnosu sa emotion između. Znači, sve ostalo u suštini ti se složi isto. 889 je maltene real-tech kompletan odgovor na VPU Express. Znači, staviš VPU driver i sva ime njega. Znači, možeš na našem sajtu se skinemo skroz, ono dodati, pratit će se osim instaliraš sve to, dobit ćeš sva ime mašini kompletno. Sve. Jedino što ja mislim, nisam sad 100% siguran, mislim da će Creative zbog toga krenuti da naplaćuje taj software. Jer su